sve ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Matchmasters i idemo odmah u game. Vidite, imamo ovo tu. Igrat ćemo s tvojom, ovo mi je jedan od boljih, ali nije najbolji. I sreta na noć vještica. I sad, ja ne znam kada ću ovo izaći. Nemo isto pustiti. Ok, ja već vidim jedan ekstra move. Nisi ga napravim. Možda bi... Ne. Znači, mi Matchmasters. Nismo doktori, ali... Nešto je. Napravim ovo. E sad, ja već imam ovaj booster. Čini mi se da ćemo možda... Vi da pišite u komentarima hoće vjerite se. Ja ili ovaj tu lik, ne znamo. Ekstra mu. Koristit ćemo ono njega. I kao što vidite, nama jako dobro ide opet ekstra mu. Gledajte to. Opet idemo ekstra mu jedan. Mogli bi napraviti... ne znam. A gledaj kak nije fair igra. Nije mi dopustila da napravim još jedan put. Ono... E taj posao je. Znači igra stvarno nije fair. Ovo je lik. A ne znam. Vidjet ćemo. Možda ima šansa, možda nema nešto. Inače dosta... Inače... Hoću napraviti jedan challenge. Challenge, a to je sad pozivno da igramo Matchmasters i kao igrat ćemo 3 runde i ko pobjedi, to je koji iskup da kraju će videa morat napraviti nešto na primjer ne znam ovaj lik trenutno ništa, apsolutno ništa, znači rekao sam igrat ćemo 3 runde se odgledu nekada, ne znam kad će ono, ja ću njega nekad pitat, pa ono ti ono dobro je, kao što vidite, malo sam bolji u Matchmastersu, jako sam bolji, jer sad da je on tu, on bi mene isprašio u 3 sekunde, ekstra minu. Znam se, će mi sad ispati nešto dobro. Gdje to je? Ha, ništa, moram ovo napraviti. Vidite kak nije fair igra. Jednostavno igra nije fair. I nije fair. Ok, ovo lik je isto to napravio. A nisi to morao, ali... Kako se ješ drugo, ali... Kak ti hoćeš, to je tvoje. Ne znam je li ovaj lik možda već drugi put neki. Da ima tek drugi put ovo. Tako bilo smiješno stvarno. Ok, mi sad svi vidimo ovaj ekstra move, stvarno. Igra ko da hoće da je ovdje. Pokušat ću ovdje napraviti da baš... Igra ko da... Vidite kak igra nije fair. Znači nije... Znači... Nije mi dalo još put. Šalim se, igra je super. Znači... Igra je super, jedan to je isto jako dobra igra, znači... Opa! Gledaj ti njega šta on može tu napraviti, to tu može, ne vidi. Eš vam... Ja ponovo ne vidi, a ne može više, ne vidi. Ok, meni to ti ovo zadnja partija proti mene, tako da... Hoćete ovdje sad ispraštiti. A ja mislim da ja to već radim. Ajde, idem tebe tu neki stavi. A mislim, lik daš šans. Ovo je ipak zadnja sad partija sa mnom. A lik već gubi. Uvijek koliko je ovdje spred njega, neće me nikad stići. I pobjedili smo. To! Tako ide. Taj pjesak mi je dao
dosta sad podrške. Ok. I ljudi, idemo u sljedeću partiju, koristimo Joker iz Batman. Opa, iskreno budem, već imamo. Ljudi, pa ja ne znam više, ja ne znam, ja sve treba predat, ono, ja pre njim. Ja ne vjerujem da imam još poteza. Ovo mi se nikad nije desilo, ljudi, ovo je najsretniji game koji sam ikada u svom životu. Ali znam što bi se desilo da je taj moj prijatelj tu, znate da je ovdje, ono, ja nem postao koliko da mi stavio. Ne vidim ništa, ne vidim ništa. Nisam ništa vidio, iskreno. Ali nisam, mislim da ne vidim ništa. Ima ovaj plavi ovdje. Ajde, napravi neki potas. Ti još imaš nula, ja sam već na 51. Dobro. Vidjet ćemo kako će li podigrati. Pa stvarno. Mislim, ja sam to napravio malo. Sad. Mislim, pogodi ništa to. Nije pogodi ništa. Mislim, to je za njega loše, za mene dobro. Gledaj, nisam ne vidio. Okej. Oprosti šta sam rekao. Oprosti, daj mi prestani. Ajde neki, da nije ekstra mu, neš da nije ekstra mu, ajde. Bilo što. Evo ga, to. Idemo. To. Napokon sam ja na redu. Ne. Ja ovo napraviti. Sam bez veze izgubio. Vrijeme. Kad sad on ima ovo tu, sa planom da napraviti. Eto. Iskoro sad ću mu govoriti neko šta radi. Mislim, on mene neću. Ali. Sad, neka. Nek me neću. Problem je što da sam sad u prošlom rundu s Cessna. Cessna mislim baš jako po Cessnu. Sad nemam apsolutno ništa. Pokušao vidjeti neki... Ne vidim šta će. Ne vidim ništa. Evo ga ovo. Pobijedit će me lik, nešto. Nešto, pobijedit će me, već vidim. I neće ovo biti toliko dugačak video, vidit ćemo koliko će biti. Koliko ispade ispadne. Ali živim da ću velik pobijedit, ne trebam ni igra dalje. Ne trebam ni igra dalje, već se predam. Gletinje. Iskreno, molim svaka čast ovom liku. Prvo sam ga ja vodio, sad ćemo ovdje, to, gle to, pa daj pola mape nestalo, morao sam malo dati izazova, šta izazova, ja već gubim, znači vidim ono, kao u tim Fortress you failed, ono, ajde sad to čuje. Već velik ispraši. Osim ako sad neće imat ni jedan ekstra mu, mada mislim da sam ga sad vidio jedan. Ne, nisam ga vidio. Opa, ovo je dobro na odigra, ovo je dobro odigra. Dobro ovaj lik igra, ali... Dobro ti igraš, ali meni je žao što ću ja izgubit. Ovo nije baš neki jak booster, iskreno mi kažu, nije baš booster. Ja napravit ću to, pa ću se desiti to. Gledam šta još mogu napraviti. Ima neki ekstra move za mene. Vi recite ako ga vidite, ja ga ne vidim. Lik mi sprašio već. Ne trebamo ništa, ne trebaš ti igrati. Ne trebaš ti. Ne vam kažem, ne trebaš ni igrati, to ne igra. Dobro, pobjedio me. I to bi bilo to od ovog videa.
I nadam se da vam se svidio, ako je slobno bacite like i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu i čao!